Danas je vrijeme za jedan novi izazov, a taj izazov je Legendary Brawleri protiv Epic Brawlera. Brzo sad svi zaustavite ovaj video i dole u komentarima napišite šta mislite, koji su Brawleri jači, da li Epic ili Legendary, mislim barem u našem slučaju. Vi normalno prije svega lajkujte ovaj video i Impe sa nama tu, pa Jets Imp Impadinović. Što ti je? Uj, vidi to zelelo iza te, prnuo si, što nam smrdio si. To je mutacija majmune jedan. Moj, fuj! Mutacija konjino, ou, ljudi nije, ne zna, nisam se u Kenju, ma puste priče, znači stvarno što jest, jest, znači dobrodošli svi u novo video zapisalo, tako je, znači lupite subscribe, palite zvonce, ja moram samo da ljudima pokažem nešto, znači Impe prije početka, znači pa ja sam klimao onaj besplatni skin za Shelly, razumiješ, znači ljudi pogledajte skin kako izgleda, iskreno, mislim ono, Impe, daba skina brutala, jel tebe posjeća malo na cartoon skin? Pa ko onaj Spike što ja imam? Pa ja, taj fazon, to je taj fazon. Uglavnom ljudi, znači pazite sad ovako, ja odavde mogu da izađem, znači Impe Creator sam neku mapu, znači napravio sam neku mapu, ne daj ti Bože nikom, odmah da ti kažem. Prvu stvar koju radim, kikam botove i invajtujem još jednog bota, ajde ulazi ovamo. Ajde, jesu ušao? Evo ušao, dobro, a sad drugu stvar ljudi moji, mislim da ću ponovo morat kikat botove i jao Impe, halo, gdje mi je mapa, evo je. Znači, legend.vs.epic. Oj, pope, druže, šta je ovo? Suti, znači, ne daj ti Bože nikom, ljudi, pogledajte mape. Znači, mapa je ludlo mozga, ne daj ti Bože nikom, i tako dalje, i tako bolje. E, sad, Impe, kako sam ja odlučio? Znači, mislim, šta sam ja odlučio? Odlučio sam da jednu rundu igraš ti sa Epicom, jednu ja sa Legendaryom, pa onda ti jednu sa Legendary Brawlerom, pa ja sa Epic Brawlerom, jes konto? Jasno jesam. E sad, pošto je ovo prva runda, ajde, evo daj tebi, znači, tu čast da ti, mislim da ti uzmiš Legendary, a? Jel, može. Pa ja, pa vidi, pa eto, pa daću tebi tu čast, razumiješ, a ja, ljudi moji, koga da uzmem, mislim, vidjeli ste već sam koga sam uzao, tako da ja sam već ready, znači, ajde, Impe Impadinović, idemo lagano, pun gas, Adidas i Tifa zvon. Ajde, evo ja ću biti ready, vrate moj. Iskreno, vidi, pazi, ovako kada gledamo brawlere, da je, znaš što me interesuje, da su legendary brawleri protiv mitih brawlera onda bilo zeznuto, ajde ti ready, majmune jedan, pa šta te čekam tri dan. Pa šta ti kontaš? Ti imaš šta da kontaš, jel nemoj ti ništa da kontaš? Ja znao sam! Pa normalno si znao, pa ja šta nego si znao? Pa dobro, ajde, ne, vezi, izgubit ću, imaš Leona, šut. Nismo još probali ovaj duo Impe, Leon protiv Leona, pa zato ti kažem izgubit ću. Znači, ja se nadam da neću, ali ajde, vidjet ćemo. Op, op, dobro. Op, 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 ajde malo, buraz, bilaš ti meni poprilično damage-a, koliko ti health-a imaš, gdje priđi da vidim sam. Priđ, pa priđ, ne mogu vidi. Aha, dobro. Upa, imaš, brate. O, šta je to, Impe? Neka nova taktika, jel, buraz? Otkud to da si uzao, da me reci? Ej, tu si. Dobro će ovo skonto, iskreno. Znači, možda me stvarno i dobiješ, buraz. Bez ezanja, ali daj Bože. Aha, dobro. Op. Op, dobro. E sad, ovu, ma bomba, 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 dobro, iskreno ljudi, normalno, morao sad taktički da idem barim jednu da se osiguram, znači to je to od mene dosta, od vam, evo, brate moj, ja tebe dok uhvatim, uhu, ohoho, ovo, ovo, brat, pazi, ja sam se opustio, brate, nemoj ovo da radim, pa moram, pa makar jednu da dobijem, što je najjači ti ultu imaš, to men predstavlja veliki problem, najiskreniji, mhm. Jao, ljudi moji, imaš ti ulti? Možda. Imaš ultu. Ne mogu sad da skontam, pošto ljudi, ja mislim da ima ultu. Dobra stvar je što mu je ostao još samo jedan gadget, znači to brojimo, jel su dva? Sad ne znam da li dođu dva ili dođe jedan gadget. Ne znam. Gdje si ti? Mogu ti iskočiti. Ma sad ću buraz. Ti si tu. Dobro. Ne skočim ja, vala više i nije teoretske šanse. Op, vidi, pazi, mogu bi ti mene dobrat. Ne znam, vidjet ćemo. Mogu bi ti mene dobit. Ajde da probam. Bravo, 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 bravo. Op, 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 op. Dobro je, šut. Ej, a prepostao se na trenutak, brate. Shield me je spasio 100%. Dobro, e sad, ljudi moji, sad ćemo da vidimo. Gledaj, sad padni. Impe, ja ne znam se za kojim sam Legendary Brawlerom gori. Ali ajde da vidimo, znači za početak, ljudi, uzet ćemo, koga ćeš uzeti? Ja sad kad znam koga ćeš ti uzeti, evo uzet ću njeg. Mada, joj, brate moj, ajde, ne vezi.
Dobro, e sad što odavde uzeti, ljudi moji? Može ovo, ajde, nek stoji. Evo ja ću ovo. To the max, dobro. Evo ja ću ovo. Šta li je bolje, šta ljudi moji? Šta ću još? Ajde, ovo ćemo. Ma ništa ja ovdje ne mijenio. To je to. Ja sam ready, boras, pa kut puklo da puklo, znači vrijeme je da se izgubi. Ja sam jedno ljud, kao što rekao, dobio. Tako da, što se tiče ovih ostalih, manje više, razumiješ. Ali iskreno, što se tiče Legendary Brawlera protiv Epika, mislim definitivno da su Legendary Brawleri bolji. Impel, ja tebe opet čekao. Koga si uzeo? Pa ne znam, koga si ti uzeo? Srđa. Stuo. Uuu, brate. Dobar. Srđolini. Srđolini, on je spor ko Kiflolini. Dobro, tu je Kiflolini. Buraz, otprilike isti domet imaju, sam da ti kažem. Jel, kako znaš? Čuj kako ne zna, čuj kako ne zna, šta sam partij odigrao sa tim majmunom. Jel se tebi ulta puni? Ma ne puni, što je najgore. Ti imaš već ultu, to je dobro. Čuj, to je dobro. Pa ja, kako nije dobro, brate. Dobro, uuu, pazi, mogu ospio, sam nas taktički odradio. 100%, brate. Uuu, brate moj. Jesi vidio koliko tu dila damage, iskreno i mene je iznenadilo. A s obzirom da je opet maksan, jel šta ti ja znam? Znači, zeznuto je, ljudi moji. Ma, jel ti to već ultu imaš? Otkud je ulta? Otkud mi, kako znaš da imam? Pa, kako neću vidit, znam, da li? Vrtice to okol tebe. Jaaa. Dobro si ti ovu taktiku. Dobra taktika, brate. I jao, dobra, odlična taktika, brate. Probio si zid, ja sam sad u problemu. Ja sam svoju magiju iskoristio, znači sad ako ne zagnijem nešnike, nemoj smijat. Au, dobro, pa što sam morao uzit? Dobro je, dobro. Uuu, mali skelta, brate mu. GG, dobro je. Dobro, e sad. Kako ne znam igrat sa stulom, dobro je. Ma kao, bomba, buraz, bomba, ja ti kažem, znači super je ispalo. E sad, ljudi moji, idem ja na Epic Brawlera. Znači, Impe ide na Legendary Brawlera i koga da ja uzmem, brate moj. Joj, kad ti malo bolje iskontaš Impe, stvarno ne neke ovdje opcije. Znači, gledajte ovo, znam što ti uzmiješ Henka. Pa, brate moj, pa sa Henkom, ono, realno i ovako sam bot, ali sa Henkom sam tek bot. E sad, da li možda... A ja sam ready, brate. Ajde da probam ovu taktiku, ljudi, pa kut puklo, da puklo, čekaj sad ti malo. Znači, šta ću uzeti? Ajde, Leona si uzeo. Kako Leona, ja Epic Brawler Impe? Ja budale, ljudi, pojel ništa ne prati, izvinite, molim vas, braćo. Stvarno, izvinite, ne, ovo, nema nigdje. Ne, ovo. Evo što je uzao Legendary, a je opet ja. Uuu, bura, znači uzao sam jednog brojera, kojeg definitivno nikako, znači ne očekujem da ću što da napravim. Ali, sad ćemo da vidimo šta je. Bibolini. Mačka. Mačka i Bibolini. Ja, Biba. Aj, sad da vidimo. Uuu, problema, buraz. Što problema? Uuu, pa sad ćeš vidjeti. Ajde skoči, ajde tu usti, ajde ti već ultu imaš, ajde, ajde. Ajde, joj, jeste ova Bibi spora. Jao, buraz, ja. Je spora, ona je baš brza. Ma jes brza, vaka trči, ali kad treba zamahnut, buraz, po tom pitanju je spora. Ajde skoči, znam da si tu. Ajde, bolar, kako nije mrsko hrušto oko mene. Jao, kako jes mi iznenadio, nisam te ni udario, bravo. Bravo. Bravo, dobro. A što ti dugo ulku očeku? Pa, brate, morao ultu napuniti. Aaa, to je taktika. Pa evo, jel imaš sad ultu? Valjda imaš. Ne imam još. Šta najveće, opet. Ajde, evo opet ću tebe čekat ovdje. To, ispalio se, bravo majster. Bravo. Dobro, ovu sam uspio. Al 940 healtha, ljudi moji, znači žestoko. Žestoko. E sad, koja mi je taktika najbolja? Možda probamo sa onom drugom, mislim sa ovom nekom taktikom. Kojom? Ma šut, ništa ne govori, buraz. Ma šut, ko ne valja. Pa iskren da bude, nema multe, a ne puni se ulta sama. Pa što hoćeš, sad sam ultu ispalio, džaba ultu ispalio, žal bože. Ajde, 2-0 je za tebe, dobit ćeš mi ovu. Šta 2-0, bolan je storma, kako ćete dobiti sluti, ovo je mene ukinjalo da te dobijem ovu rundu, najiskreniji ti kaš. Znači, buraz, ja ne znam kako sam, pa bio sam ja na one hit impe, sam da ti javim. A znam ja, ali... Šta ćeš, tako je, kako je? A gdje si ti, šta radiš ti sad, buraz? Helta imaš, a ne? Ti snegi vrtiš oko mene, ja to znam. Moguće. Šta je moguće? Sasvim moguće. Nemoj da bude moguće, znači da te nogom u glavu ne udarim. Ljudi moji, ništa me ne pitajte šta radim ovdje. Pa radiš ti men stano. Jao, izgubi helte od zone džaba. Jao. Dobro je. Sad kad bi ja ubao tajming, buraz, pa da ti tu se potrefiš, to bi odlično bilo, ali ti ćeš mene iznenad.
Ne mogu, nema šanse. Dobre, dobre. Ne može, brate, puno healtha. Puno healtha, jest. Dobro je, dobro je. 35.000 damage'a sam ti napravio. Jest, to jest, znači GG. Ali stvarno imaš sreće da potrefiš puno healtha kad ja mačku da berem. Jest, znači, pa realno, za mačku trebaju healthi, za mačku. E sad ljudi, koga da ja uzmem, to je veliko pitanje, da li da uzmem, joj, brate moj, da li probat sa ovim brawlerom, ali daj Bože da će ja išta napraviti, ali ajde de, čisto reda radi, probat ćemo. I uzijet ćemo ovo čudo, logično, a ovdje, ma može ovo, aj to ja sam već ready, znači čekamo te, sad sam ja legendary da znaš, moram ti svaku napomenuti, nemoj da zaboravljaš, buraz, molim, a ljudi moji, braćo moja, ej, pišite dole prije, pa majmo nešto riste za drugog brawlera. Što, brate, drugog? A nisi ti usmo njeg, aha, moja greška, izvini, Impe, eto mene da me ubiješ, burad. Aj polako, da završavamo ovu, odmah. Brawlera sa 4000 healtha. Jaj, burad, ja za dva hita, Impe. Ajde, Impe, skoči, ajde, burad. Evo, sad ću. Skoči, ajde. Da ti vidim oči. Ajde, bolad, skoči, ne pjevaj. Skoči. Jel majke me neći napaš, životat? Jel moguće ovo lik me neći da napadne s Edgarom, ljudima? Aha. Eto, napade me. Halo! Šta je ovo, Impe, nijem htjelo skoč, brat? Ova igrica laže 100%, brat. Ma 100%, šta ne znaš? Ti ultu imaš. Kako ultu, Impe, nitko pola je nisam napunio. Do pola, bez zezanja, brat. Oj, bijaš turu, fataj. Aj, pogine, prije redi. Bravo, ma bravo. Dobro, dobro, fantastično. Fantastiko. Eto mene odmah, Impe, na centar. Odvamo. Aj, nemoj, Impe! Dobro, pošteno, koliko je Edgar prejak? Znači, Edgar najjači brawler, 100% potpisujem. Potpisujem. Ne postoji legendary brawler, znači koji bi mogu pobijeti njeg. Mislim, postoji, ali ono. Koga da ja uzmem? A jesi napravio mapu da ne mogu uzeti Piper, jel to moguće da ti? Šta ti uzmem, Piper, ja sad uzmem Epic Mine. Ne, kad budem htio, razumiješ? Pa što ne možeš ti uzeti, brate, kako ne možeš uzeti? Ha daj, brate, jesi me zeznuo, ali aj nemam vezi! Brale, ne znam ja sad koga da uzmem, najiskrenije da ti kažem. A uzmi koga hoćeš. Pa ne znam koga bi uzeo, ljudi, ajde probat ćemo s ovim. Evo ja ću ovo, brate. Znači, pa ko puklo da puklo. Koga si uzeo, koga si uzeo? Spoji priga. Spajka, dobro. Iskro, dobar tandem. Spajka, buraz, lajkat ovu pjesmu moraš, mislim ovaj video. Ovaj video lajkujte ljudima i ovaj video lajkujte, znači obavezno, a ja sad ajde da pokušam da dobijem njeg sa stuom. Mada teško, brat. Gledaj ti ovu, koliko je ovaj spajk prebrutalan. To je čudo jedno, op, vidi ovu, op, dobro. Ajde da se malo nahilam, to bilo odlično. Ti imaš, znači onaj kaktus što hila, vidiš kod tebe range-a, brat. Op, op. Jel moguće da ja hita ne mogu dobro, ali? To je meni problem. Još ti kad kaktus postaviš, to ćeš mene zeznut, debelo. Ovako je i dobro, vidit ćeš, mi ćemo se ovako ganjati do zone, ja mislim. Pa zato što ću ja početi udara kaktus, razumiješ, i tebe ću nahilat. Vidio ovo, ne, zaklav se, Impe, uzicu udar. Jel moguće, kod ipasni range, da ne može dohvat, kako ovo nisam mogu ocijeniti. Dobro, e sad je već dobro. Dobro. Nemoj ovo raditi. Sad, jel da imaš ult? Ne fuj to. Ne znam. Bravo. Oj, ne, bravo. 7 healtha, one hit si bio. To je bilo, boga mi. Dobra partija. Ja sam mogu brže ovaj pobjeć od Ande, što je najgori. Dobro, imam ja ovu fore. Znači sad, ti si ja mislim već dva iskoristio na čuda. Jedan samo iskoristio. Aha. Viš. I jao, brate. Ne, veći range. Ova mapa je više za spajka, ljudi. Još sam ovdje ovo sve malo što mi je ostalo stvari, ja sam zeznut. Znači, to je veliki problem. Kako tebe ostalo gadgeta? Jedan. Pa ja imam još jedan gadget. I ja sam poginuo, brale. Bježi vamo. Bježi vamo, što je sigurno. Nema druge. Ti ultu imaš, vidi ovo majke ti pogodi me čovjek. Bro. Ne. Dobro. Zeznuo sam se. Dobro. E sad sam si ja malo zeznuo.
Gledaj koliko je taj gadget kod tebe dobar. Bravo, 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 bravo. Ne. Bravo, ne, uf. Sad više nemam zida ni jednog im. Au, sam izgubio definitivno, to je to. Bravo, bravo, bravo. I ti imaš kuć još jedan kaktus. Pa ti imaš kaktus, nemam ja kaktus, Impe. Ti imaš vidni kaktus. Kakav ja, ma jaj, kaktus sam jako. To tvoje kad se čudo rasprši, ne, nigdje, vrat. Au, ne valja. A šta ne valja, šuti. Pa deo će me opula šta ovo čudo jedno. Au, brat. Op. Vidi ovo, ba, aj daj, nemoj ovo rati igricama. Vidi ovo, majke ti, još će me iz ona upt. Evo, et ga sad. Bravo, bra. Opa! Još i bolak. Pašavaj se. Ne, ne, šta ti baciš ultu, ja sam ende ovdje, ja svoj odsviru, možda neće biti potrebno ni ultu da se baci. Vidio, mrč, odabij, odvam ubij me, ajde, vješi majmune jedan, ajde. Op, ajde. Ubij me, nešta, ne može, brat, ne može, buraz, ja sam zelo, pa što nisam napravio mapu za stua ljudi, moji braćo, moji, ja sam ja budala. 3-2 za tebe. Dobro, 3-2 za mene, nije loše, e sad, koga, s kim sad igram? Jesi, majmunček jedan, živi. S kim sad igram, ajde, marš majmune jedan, šta hoćeš? S kim da igram, ljudi moji, jači, ja sad ležem. Boga, ja da uzmem, brate, sad epik. Ma ja, blage veze o životu ne. Mojim epikom i ja da igram. Jo, ja koga god da uzmem, ja sam poginuo ovdje, odmah da ti kaš. Pa i ja sam, što ne. Znači, ja ni sa jednim ovim više, ne znam, brawlerom igrat, tako da, ljudi moji, ja uzet ćemo ovog brawlera. Znači, ajde da probamo s njim šta, ali daj Bože, i ovo ću jedno da bude posljednja partija. Jel posljednja? Posljednja, buraz, znači to je to. Finito, endito. Ajde, uzmaj. Sačekaj. Ajde. Ne znam, čekaj. Sam da vidim ja koliko health imam sa ovim brotherom. Uzeti ovo. Pa dobro ljudi, nije loše, iskreno nije loše koliko health imam, znači poprilično, tako da, ajmo. Ajde, ready bolan, hoćeš ti danas. Evo. Ljudi moji, non stop, jel vidite vi ovo? Ja brzinski borba sam da bere brother, on tu ubira. Očkaj. Pa šta radiš ti? A ti biraš gadgete, pa šta treba za gadgete? Pa daj ba, to je randomiziraj bol. Koga si uzao? Ko je to? Nanija. Uuu, pa dobar jedna ni dila damage, brate. Au, mačka, brate, pa jel moguće? Pa šta je sad, brate? Ništa, ne. Pa dobit ćeš ti me netfeature. Ne zna, igra s mačkom im. Nije veze. I jao, ljudi moji, braća moja, sam polako. Dobro. Uho, dobro, vidiš ti. Jel, a dobro, stani ti mene kad pogodiš, a ja sam mačka, jel smen brže puni ult? Ne znam. Ali vidiš, imamo slično health-a, tako da barem nešto. A daj, je moguće. E sad, da li ćete ubiti? Da me sprdaš ti da Nani ubije mačku, majke. Na close train Nani ubije mačku. Imam gadget dobar. Kakav gadget? Dobar. Po meni je bolje ne prilaz tebe. Pa ja nem ni mogu šta na long range, ni na close range. A uu, ljudi moji, braćo moje. Pa ovo nikako ne valja, braćo. Pa ja sam poginuo, ja ne mogu vjerovat. Znači da dobije. Kako si me zeznuo, bravo. Jel si vidio kutiju možda? Nisam. Znači slučajno je ispalo, dobro, bolje je što je slučajno. O, burazilo. Brate moj, sreća, pa se kod ove puni ulta sama. Koliko, pa ja sad ne imam ja ovu šta, buraz. Ajde mene da pogini. Vidio ovo, majke, sad ti mene opet? Pa kako, šta, otkud mi opet? Gledaj ovo, bolak. Pa Naniju, ne možeš ništa, čovječe, s mačku. Zašto? Iskoristim gadget kad mi dealaš damage. O, pa to je bomba. Za tebe. Pa to je bomba, brate, onda samo Nani udara protiv mačke i GG, bravo. Laganini partija. Ljudi, iskreno vidite, ovo nismo znali. Ovo nismo znali. Braćo, znači, ovdje Nani ubija. Nani je zapravo jača od mačke sa ovim gadgetom, znači kad uzmiješ taj gadget, to je to, bomba. Ništa, braćo, to je to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, ostavite like, legende, ostavite subscribe, posjetite kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!